U nastavku jutarnjeg programa o kulturi. U memorijalnoj galeriji Dušan Starčević sutra 27. januara u 18. časova biće otvoren prvi međunarodni trijenale autoportreta i portreta, čime se i otvara izložbena 2018. godina. U memorijalnoj galeriji Dušan Starčević, kao i do sada i ove godine, biće promovisani mladi umetnici. O sutrašnjem događaju, a i o 2018. godini, kada je u pitanju ova galerija, u jutarnjem programu razgovaramo sa gospođom Slađanom Starčević. Slađana, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. I evo na početku ove 2018. godine i prvo događanje u memorijalnoj galeriji Dušan Starčević. Tako je. Sutra, 27. na jedan baš onako lep datum, što se školaraca tiče i mladih, a na trijenalu uglavnom su zastupljeni jako mladi ljudi, napravit ćemo svečanu dodelu nagrada prvog međunarodnog trijenala u portretu i autoportretu Memorijalne galerije Dušan Starčević. Bio je izuzetno težak zadatak od 70 učesnika odabrati najbolje. Tako da će se mnogi osjetiti oštećenima, ali prosto nismo mogli, neki su za malo samo bolji od drugih, ali na kraju krajeva važno je učestvovati, nije bitno pobediti. Šta da vam kažem, zbog čega ta tema? Prvo, u okruženju, znači i inače šire u Evropi, vrlo su aktuelne teme za određene bijenale, trijenale, znači za te velike nekakve salone, znači tematski se radi. A drugo, ono što je nama više odgovaralo, to je tema koju mladi ljudi vrlo rado upražnjavaju, i tom temom smo mi prikupili čak i vrlo mnogo studenata prve godine likovnih akademija u Nišu, Novom Sadu, Beogradu, tako da imamo dosta mladih učesnika sa 19 godina po prvi put. Najveće iznenađenje je devojka sa 17 godina, ali nećemo o tome, dođite pa ćete čuti. Evo, dakle, radovi su pripremljeni u galeriji, je li tako? Da. Koliko radova će biti izloženo? I odakle stižu zapravo svi ti radovi, da pomenemo? Da, 70 radova je odabrano od 130. Uh-huh. Znači, radovi stižu bukvalno iz čitave ex-Jugoslavije. Stigli su. Znači, nema grada u Srbiji odakle nije stigao rad. Drugo, ono što me oduševilo, znači iz Banja Luke, sa Banja Lučkog fakulteta, znači iz tog srpskog dela. Ja se izvinjavam, ja sam odličan geograf, ali onaj stari, jugoslovenski, ovo sada pojma nemam. Ali, recimo, dobili smo rad iz hrvatskog dela Bosne, to je univerzitet u Širokom Brijegu. Znači, odatle je jedna devojka koja radi u katoličkom Franjevačkom manastiru kao kustos, Bosanka, Hrvatica, konkurisala. Onda smo dobili rad iz Makarske, od neke mlade Slovakinje koja nekim slučajem tamo živi i radi i predaje u Širokom Brijegu, jer je to blizu granice Hrvatske, iz distrikt zone Brčko, od muslimanke, iz Trebinja, iz Crne Gore. Evo, momak treba sa sve slike da doleti sutra avionom, zato što je bio problem sa carinom i on je uporan da dođe da izlaže iz Podgorice. Dakle, jako sam zadovoljna, jako sam srećna. Dakle, iz zemalja, regiona, kako to sada kažemo, da. Ali tu su prvenstveno mladi umetnici iz naše zemlje, jel tako? Je, iz Srbije je. Će biti dosta umetnika tako koji će predstaviti svoje radove. Tako je. Evo, kažem, ovaj prvi događaj kod vas u Memorijalnoj galeriji Dušan Starčević u ovoj 2018. godini, kao što sam u samom uvodu rekla, pretpostavljam da ćete i ove godine promovisati mlade umetnike, jel tako? To je tako zapravo i cilj. Tako je. To je cilj zaista, promocija mladih umetnika. Znate, oni se prvi put, obično je prva izložba u Memorijalnoj galeriji Dušan Starčević. Drugi korak je Plana, Masuka, oni su divni zaista i oni prihvataju mlade ljude.
Treći korak je Kralja Petra kuća. I kad stignem do Kralja Petra kuće, onda zovu mene ili Miška iz galerije iz Plane da im pišemo recenzije, onda im pomažemo besplatno da napišemo recenziju, da bi oni mogli da odštampaju katalog, jer neke galerije to zahtevaju, znate. Jako sam srećna što vidim neke mlade učesnike koji su recimo učestvovali pre 4 godine kod nas, da su sada stigli negde na toj lestvici umetničkoj, onako daleko, i to mi je jako drago. E sad, moram da vam kažem nešto što je onako jako interesantno i za vas i za naše gledalce, vaše i naše, sasvim svejedno. Ja sam Palančanka. Konkurisali su i par umetnika sa skulpturama. Umetnički savet, kada je zasedao, onda sam ja u jednom momentu, pošto sam ja jedan od 3 člana, rekla, dobro, hoćemo li nagraditi neku skulpturu, znate. I gospodin predsjednik je rekao, pa dobro, ovo je najelegantnije. Znate, i sad, ispod svake skulpture ili ispod svakog rada, odnosno iza svakog rada, piše ko je to, recimo Nada, Vera, otkud bih mi znali ko je to. Ovdje je pisalo Desa, samo je pisalo Desa, jedna fina ljupka skulptura koja je meni bila jako poznata, ali ne mogu da se setim, znate. I ništa, mi smo obavestili umetnicu u Beogradu da je jedna od nagrađenih, znate, niko nije dobio informaciju ko je nagrađen, jedna od nagrađenih, i da bi bilo lepo da dođe. I onda je ona rekla, a ja ću vam otkriti, znate, ja sam to po narudžbini pravila bratancu i bratanici, ili sestriću i sestričini, ne znam, Desanke Maksimović. To je Desa, Desanka Maksimović. I ja sam je pravila starija varijanta njena životna i mlađa. Ovo je mlađa koja je meni ostala, oni su uzeli stariju. E sad, verovatno je ta starija sa šeširom i verovatno bi se ja nje setila da... Tako da ćemo mi imati veliko zadovoljstvo da ugostimo najbliže rođake naše najveće srpske pesnikinje Desanke Maksimović, pa onda kažemo ima Boga, znate, znači sve se tako složilo baš na Svetog Savu, i to je divno. A ono što je opet lepo, devojka koja je dobila prvo mesto, upravo sutra ima rođak, 24. Naravno, nećemo sve otkrivati, eto, neka ovo bude pozivnica za Palančane da dođu kod vas sutra u 18 času u Memorialnu galeriju Dušan Starčević, da prisustvuju ovom događaju, otvaranju ove izložbe, da prisustvuju uručivanju nagrade, jel tako, i zahvalnica simbolično, jel tako, naravno, svima koji su se odazvali vašem pozivu, jel tako. Moram samo kratko da vas pitam, šta možemo da očekujemo kada je ova 2018. godina u pitanju? Puno samostalnih izložbi. Noć muzeja izuzetna. Znači, od tih mladih učesnika, verujte, puno imamo već sa titulom doktora nauka likovnih. Ljudi ispod 30 godina, što je fenomenalno. 15 ili 16 će biti. Znate, uvek neko odustane zbog nekakvog preklapanja izložbi ili ovoga ili onoga. Plus bijenale, koje je do sada bilo u umetničkom crtežu, međutim, pošto je crtež kategorija koja je zaista diskriminisana, nepotrebno, a i mi smo nju, pričala sam već u početku, uzeli iz prostog razloga što nismo imali ni opremu i sve, mislimo da treba dati širu mogućnost, znate, da jednostavno uključimo i druge vizualne umetnosti, tako da će ove godine to biti bijenale, treće bijenale vizualnih umetnosti, pa će moći čak i one koji se bave dizajnom interijera da učestvuju, i nakita i svega i svačega, tako da, eto, dajemo neku širinu, nešto malo proširujemo tamo u dvorištu sa još jednom malom garsonjerom, sa malim paviljonom, i tako u tome smo. Šta da vam kažem? Dakle, možemo da očekujemo bogatu kulturnu godinu kada je u pitanju Memorialna galerija Dušan Starčević, i evo, kao što sam rekla, malo čas poziv da naši sugrađani budu uz vas sutra u 18 sati, je li tako? Da, i još jednu stvar najbitniju da vam kažem. Znači, sa što većim brojem ljudi sa strane koji dolaze, koji će dobiti taj katalog gde će pisati Memorialna galerija Dušan Starčević, Smederevska Palanka,
Znači, pronosi se ime naše galerije, a i Smederevske Palanke. Svakako, lepa vest. Hvala vam najljepše za gostovanje u jutarnjem programu i najavu događaja u Memorijalnoj galeriji. Hvala i vama što nas tako divno pratite. Naravno, mi ćemo biti na otvaranju, na ovom događaju i našim gledaocima koji ne budu bili u prilici pokazati već u ponedjeljak kako je sve to izgledalo. Hvala vam najljepše.